Letačko osoblje potpuno promenilo način poslovanja. Stjordesa Sonja Mihelić među retkima je koji i dalje lete širom sveta u vreme kada je virus paralisao avio saobraćaj. Srpkinja koja je stjordesa već 11 godina radi za prestižnu privatnu kompaniju koja prevozi najimućniju klijentelu, kaže da je sve drugačije nego do pre samo dva meseca. Glamur je davno zaboravljena stvar. Moja baza je u Madridu, tu živim poslednjih godinu dana, ali ne može moj avion da dolazi po svakog člana posade posebno. Potrebno je bilo da sednem na komercijalni let da bih došla do mesta s kog treba da poletim za svoju kompaniju. U Madridu je na snazi zabrana kretanja, ne možete ići gde želite, samo ukoliko je to sa opravdanim ciljem. Malo letova sa aerodroma u Madridu, jedan ili dva dnevno. Ono što sam ja ispratila je da su bile letovi za Pariz, London, Buenos Aires i let za Frankfurt, koji je meni bio potreban. Spavanje u avionu. Za letačko osoblje na snazi su pravila na koje niko nije navikao, kaže Sonja. Naša kompanija ima odlične uslove, ali se dešavalo da posada nekad prespava u avionu nakon sletanja, jer ukoliko napusti avion, morala bi da ode u karantin, opisuje naša sagovornica. Sonja ističe da letovi funkcionišu samo ukoliko postoji jak razlog, ničija svrha putovanja nije hir ili turizam, i opisuje kako izgleda komercijalni let iz Madrida za Frankfurt. Tokom check-ina na aerodromu Madridu upozoravali su na zadržanu distancu, međutim, obavešteni smo da je popunjenost aviona 80%. Budući da se radilo o Airbusu A320 koji ima 150 metara, oko 100 mesta bilo je zauzeto. Dakle, u avionu nisu mogli svi da se zadrže. Tek između nekoliko putnika nalazilo se slobodno sedište. Svi članovi posade su imali maske i rukavice, a u avionu su nam ponudili sendvič i flašicu vode. Ljudi koji su putovali su svi do jednog imali zaštitne maske, ali ono što me začudilo jeste ponašanje ljudi, budući da su se tiskali jedni uz drugije, a po sletanju u Nemačku gužva na izlasku se napravila odmah. Svi putnici su ustali pre nego što su se vrata otvorila. Naša sagovornica potvrđuje da su Nemci relativno opušteni, ipak mere se na snazi. Papir koji smo dobili u avionu sve nas je obavestilo da kad uđemo u Nemačku moramo biti u izolaciji 14 dana. Ja i kolege sa kojima sam se našla, jedan je Italijan, a drugi Englez, članovi moje posade, smešteni smo u jednom od retkih hotela koji rade 90%, njih je privremeno zatvoreno. Ali ništa nije uobičajeno. Umesto obroka, recimo, u kesi nam donesu sendvič, sok i kafu.